Nastavljamo beogradske priče i ovoga puta vezane za estetski deo, za dame koje u svakom godišnjem dobu moraju da vode računa o svom izgledu, koliko beograđanke brinu zaista o sebi kada je u pitanju njihova koža, šta im je na raspolaganju i koliko eventualno predrasude vladaju po pitanju nekih tretmana, saznaćemo u nastavku našeg gradskog programa Televizije Naša, emisije za Beograd. Doktorka Nevenka Dokmanović sa nama u studiju je dermatolog i daće nam odgovore na ova pitanja. Dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa da krenemo, dakle, imate li vi utisak da su beograđanke lepo negovane žene ili je sve stvar neke genetike? Kako su vaše iskustva? Moje iskustva su izuzetno negovane žene, mnogo više nego, žao mi što to moram da kažem, žene u regionu. I po obimu posla rekla bih da mi mnogo više radimo nego kolege u bivšim republikama Jugoslavije. Naše žene, ne samo u Beogradu, nego iz cele Srbije, iz Kragujevca, Niša, Kraljeva, odakle god želite, su sklone zaista da vode računa o sebi, da vode računa o kvalitetu i zdravlju svoje kože pre svega. I sve više su edukovane u smislu da potraže mišljenje i za običnu negu od profesionalca, odnosno dermatologa. Više se ne oslanjaju samo na mišljenje kozmetičara, već traže stručno mišljenje dermatologa pre nego što bilo šta urade ili počnu neke ozbiljnije anti-age tretmane ili nego u kasnim godinama života. E sada, koliko zapravo finansijski moment igra ulogu, dakle, kako s jedne strane su, dakle, negovane, kako kažete, s druge strane standard i nije na zavidnom nivou, odakle odvajaju? Pa malo pre ste rekli da postoji mnogo predrasuda kada se priča o estetici. To je jedna od, da je to nešto preskupo i nedostižno i dostupno samo javnim ličnostima i ljudima koji žive praktično od stanja svoje kože ili od izgleda svog lica ili tela. A odakle onda potiču te predrasude? Mislim da je to tako, da bi postala eventualno jedna ordinacija i jedan doktor koji bi radio, ne ovako bezbroj kolega koji se bave estetikom. Nije, zaista nije, nisu ti tretmani toliko skupi. A sad uzmite u obzir da većina anti-age tretmana koji se radi, recimo postoji hijaluro najnovije generacije kojima se nadoknađuje volumen u licu i koji vraća našu mladost nekad i za 10 godina, čija je trajnost do 2 godine. Ako vi uzmete da nešto traje 700 dana, ulaganje u to onda nispadne nešto mnogo. Zatim imate hijaluron koji služi za nadoknadu volumena u usnama, koji se dešava i godinama ili recimo kod mlađih devojaka koje žele da promene volumen, koji traje i do godinu dana. Znači sve se to promenilo ranije. Su to bili hijaluroni koji su trajali 3 meseca, 6 meseci, pa su zahtevali češće posete i sve je to bilo zaista ekskluziva. Sada već više nije, odnosno sve je postalo mnogo dostupnije i jednostavnije. I cela ta estetika se pomerila u kom pravcu? U pravcu da mi vama povratimo mladost i svežinu za što kraće vreme, za što manje izdatke, za mali budžet i da što duže traje, a da pritom vi nemate neko vreme oporavka. Znači, posle nekakvog hiruškog zahvata vi se oporavljate nekada i do mesec dana, na licu pričam, pa čak i na telu. Dok kod injekcionih metodika vreme oporavka je svedeno na nekoliko minuta ili pola sata. A koje su to prve godine u kojima mlade žene treba da počnu da vode računa o tretiranju bora koje su se pojavile? Dakle, je li to takođe negde, verujem da jeste individualna stvar, dakle nekome ranije, nekome kasnije, ali je li postoje neke godine kada se preventivno treba krenuti delovati? Ja ne bih pričala o tretiranju bora, ja bih pričala upravo to što ste lepo rekli o prevenciji. Mislim da ne postoji donja granica. Dobro, realno je da ne počinjete sa nekom negom pre 27. 28. 30. godine nekom anti-age preventivom, ali anti-age preventivu možete da napravite i kod kuće, koristeći odgovarajuću negu, koristeći preventivno neke anti-age kreme, serume ili slične tretmane, ne morate odmah na injekcijone metodike. Ali sve po indikacijama. I imam često slučaje da mi dođu recimo dve drugarice. Jedna ima 30, druga ima 40. Ispostavi se da je neophodnija pomoć one koja ima 30. A zašto? Zato što je ona zloupotrebljavala solarijum. Zato što se godinama izlagala lošim zracima solarijuma, sunčanje i sličanje, na koža istanjena, sklona hiperpigmentacijama, sa mnogobrojnim borama, tanka, sa kapilarima i slično. Dok njena drugarica od 40 se nije izlagala suncu i onda nema takve dramatične promene. Mi to zovemo fotostarenje.
jeste starenje, ima genetsku komponentu, to je osnovno. U kom procentu je genetika ta koja određuje zapravo? Smatra se danas da je nekih 30%, a 70%, što je dosta mnogo, zapravo onako kako se vi ponašate prema svojoj koži. Da ste preterivali sa sunčanjem, da li ste imali opekotine na koži, da li se niste negovali i slično, način ishrane, pušenje. Ja kao dermatolog, verovala ili ne, uvek mogu da procenim da li je neko pušač ili nije. To se odmah vidi, taj nedostatak kiseonika, ta siva boja, karakteristične bore i slično. Da li se konzumira alkohol, loša ishrana, brza hrana, to sve utiče. Kad vi pogledate, ajde, nema veze, jel, pa šta pušim samo 5 do 10 cigareta dnevno, ali kumulativno posle 10-15 godina to se vidi. Sad zamislite kako se vidi tek na unutrašnjim organima. Dakle, ne slučati se, ne pušiti, ne piti, ne jesti ništa što je ukusno, a da kažemo malo manje zdravo. Hoću da kažem da je vrlo zahtevno brinuti o svojoj koži ukoliko želite da imate baš tako vanserijske rezultate. Ako želite da imate vanserijske rezultate posle 35-40. Znate kako, lepote i lep izgled u nekim mlađim godinama, to je najčešće dar od Boga. I najčešće nezaslužen i nepredviđen, ili tako? Tu vam ne treba neka nega. Kad imate 20-25, vi ste svakako lepi. Ali posle 35. i posle 40. vaš izgled je samo i isključivo posljedica vaše discipline. Ja kada vidim ženu posle 40. da lepo izgleda, da je vitka i da ima lepu negovanu kožu i kosu, tačno znam da je to jedna disciplinovana žena koja vodi računa o svojoj ishrani, o fizičkoj aktivnosti, kao i o zdravim navikama. Da. Postoje žene koje viđemo da imaju preko 50 godina, da im je koža neverovatno zategnuta i da kažu da ništa nisu radile. To je onda stvar genetike i dobre nege. Pa znate kako? Pa obično su one bucke, onako zategnuta je koža i nema bora. Vrlo retko posle 50. vi možete lepo da izgledate da niste koristili usluge ili estetskog dermatologa ili plastičnog hirurga. To praktično ne postoji. Pa ne mogu da kažem sad tako grubo lažu, ali više puta sam bila prisutna u nekakvim emisijama gde su moji pacijenti bili prisutni, pa oni kažu predomnom, a za javnost da nikad ništa nisu koristili. Mislim da je to stvar prošlosti. Da je estetika sad postala stvar higijene. Meni je, kad mi neko kaže da ima 50 godina i da nikad ništa nije koristio, isto zvuči kao kad bi rekao ima 50 godina i nikad nisam bio kod zubara. Meni lično, valjda zato što se bavim tim poslom. Ali prosto to je stvar higijene i da li ćete vi da vodite računa o sebi, to je, mislim, ako vam je stalo do sebe, verovatno vam je stalo i do drugih ljudi, morate voditi račun. Da, dolaze nam hladni dani i koža će svakako trpiti nalete beogradske košave. Da, već trpi, da. Da, kako da se žene zaštite, koje kreme da mažu, kako da im lice izgleda bolje u ovim hladnim danima? Da, bit ću jako jednostavna. Kao što menjate garderobu, sad prelazi iz leta u jesen i zimu, tako morate da menjate i svoju negu. Odnosno, vaša koža proizvodi manje tog sobstvenog sebuma, lojne žlezde su manje aktivne i vi sada prelazite u suvlje tip kože. Ko ima normalnu, prelazi u suvu, ko ima suvu, prelazi u ekstra suvu. To nama znači promjenu teksture kreme. Ono što je bitno, na šta treba da se koncentrišete, jeste zapravo tekstura. Malo gušće kreme, malo jače kreme sada idu s jeseni i zimi. Masna koža prelazi na laganije kreme, dok je leti koristila serume i gelove. Či forma kreme je bitno. Ono što je bitno također u periodu jesen-zima jeste da sada možete koristiti retinolske kreme, kreme koje sadrže retinol i vitamin C, obzirom da nema sunca, a to je jedan od najmoćnijih anti-age sastojaka na duže staze u bilo kojoj kremi. Tako da sada iskreno preporučujem noćnu kremu sa retinolom bilo koje kompanije, uopšte nije bitno, one su uglavnom na našem tržištu sve dobre koje imaju sa retinolom. Jeste, to je derivat vitamina A praktično. I šta on radi? On praktično stimuliše kožu da se obnavlja, da funkcioniše kao mlada, skuplje pore, ujednačava ten
i možete da ublažite blaže bore. Isto tako doprinosi i boljoj jedrijoj koži i tonusu. Tako da, ukoliko godinama koristite takve kreme, zaista možete posle nekog vremena očekivati dobar rezultat, da usporite proces starenja. Dakle, bez obzira na godišnje doba, krema sa retinolom ne može nikako da škodi, već da doprinese dobre kože. Krema sa retinolom ne smete da koriste kad ima sunce. Znači, isključujemo proleće, leto, krema sa retinolom i sa vitaminom C su poželjne da se koriste u jesenje-zimskom periodu. I sad je idealno vreme da počnete što pre. Naravno, hoću da skrenem pažnju da takođe i sredstva za čišćenje menjate. Nemojte sada da se umivate sapunom, već pređite na gelove i pene, što manje agresije na kožu, neki losioni koji ne smeju imati alkohol i posle toga odgovarajuća krema. Dobrih anti-age, dobrih krema ima i među jeftinijim i među skupim, tako da ne mora cena biti ta koja vas usmerava ka kvalitetu. Još da zaključimo ovaj razgovor, negom lica koja je vezana za prirodne preparate, odnosno za neke prirodne možda maske koje žene subotom, nedeljom ili nakon radnog vremena mogu nešto da potpomognu i da im lice izgleda bolje. Jeste li takođe za to, jer postoje određeni dermatolog i hajde da kažemo ljudi koji se bave kožom, koji kažu u 21. veku koristiti namirnice nekako neozbiljno. Sa pijace. Pa kao, da, kad je farmakologija toliko napredovala. To bi isto kao kad biste koristili onu Nokiju staru u ovom dobu Androida, to je meni apsolutno ista paralela. Ja sam jedan od tih dermatologa za koje mislim da gubite vreme koristeći krastavac na licu i maske sa jajetom i da možete da kupite mnogo bolje kreme i mnogo bolje maske u saradnji naravno s vašim dermatologom i da koristite, mnogo jeftinije bude da koristite neki od anti-age tretmana koji će da traje 5 minuta, pola sata i da imate efekt 2 godine, nego da 2 godine gubite vreme stavljajući krastavac ili neke druge prirodne supstance na lice. Da. Hvala vam puno na izvornom vremenu. Saznali smo dosta interesantnih podataka koje verujem da mnogi gledalci, odnosno dakle ovaj ženski deo gledališta nije znao. Hvala. Hvala na pozivu.